Ana, dobro jutro iz kafane Dvojka. Od ranog jutra sam u kafani, ali imam nešto drugačiji razlog. Ovde su zapravo sve nagrade koje je vlasnik kafane Pirotski ugostitelj Predrag Stanković Mrnjak osvojio u minulih nekoliko godina na brojnim takmičenjima. O dva takmičenja pričam ovog jutra sa njim, jedno održano u Severnoj Makedoniji, a jedno u Nišu. Gospodine Stankoviću, dobro jutro, čestitke na nagradama i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, želim i vama i svim vašim slušalcima i drago mi je što ste me posetili, ovako malo da evociramo uspomene koje su iz proteklih dana. Evo reći vam da sam bio prvi put u Severnoj Makedoniji, kao što ste rekli, znači na jednom svetskom takmičenju gde je učestvovalo više od 38 država. Kako je bilo to takmičenje? Takmičenje je bilo u spremanju jela nacionalne kuhinje, modernog jela, pice. Šta ste vi pripremali? Ja sam pripremao, znači, roštilj, to je nacionalna kuhinja, i uz nacionalnu kuhinju sam imao stara zaboravljena jela sa našeg juga, sa Stare planine. Koja ste to stara zaboravljena jela predstavili u Ohridu? Pa predstavio sam, znači, našu punjenu papriku, to je bila punjena paprika sa ovčim mesom, punjena paprika sa sojom i pirinčem, punjena paprika sa semenkama od bundeve, tako da sam imao i sarmu od vinovog lista, sarmu od kupusovog lista i druge đakonije koje su već zaboravljene odavno u našem kraju. Jede sad da kažemo koje ste nagrade za ovaj nastup dobili. Uzeli smo 4 zlatne medalje, tako da sam uzeli 4 zlatne medalje i pehar, ali pošto se ja preko Niškog udruženja koje me plaća tamo put, smešta i ostalo, pehar ostaje u Nišu, a medalje su i diplome kod mene. E, posle ovog takmičenja u Ohridu, ajde zapravo da kažemo da ste tamo imali priliku da se susretnete sa kolegama, rekli ste i sami iz 38 zemalja sveta. To je bila i prilika da razmenite neke iskustva i da vidite kako oni rade i u svojim zemljama. Kako da ne, znači uvek je ono dobrodošlica kad se vidimo sa nekim iz ranijih takmičenja gde smo bili po Turskoj, Italiji, Grčkoj i tako, i ipak je to jedno druženje bez, što kaže ono, komentara kad se sretnemo, malo ja jezik ne znam, tako da me tu malo se uzbija ono, ali ipak ono grljenje, pozdravljanje donosi sreću i neki polen u meni. Ali se razumete preko hrane koje pripremate i vidite kako ko to radi. Kako da ne, bilo nas je preko 1200 takmičara, tako da je takmičenje trajalo 4 dana. Znači ja sam tek trećeg dana došao na redu. Znači, prvog dana sam samo izložio ono što sam mogao da pripremim, da se zna šta pripremam, prijavio sam svoje pripreme, rad koji ću raditi, ali četvrtog dana smo mi bili na listi takmičenja. Pomenuli ste sada i udruženje iz Niša, čiji ste član. Posle Ohrida vi ste na kratko otišli u Babušnicu na Vurdijadu, gde ste takođe dobili nagradu i onda ste otišli u Niš. I Vurdijada je negde bila i prava priprema, eto da kažemo, za ovo takmičenje u Nišu u pripremanju zimnice. Kako je bilo tamo? Tako je, u Nišu svake godine se održava festival pripremanja zimnice. Tako da sam i ove godine učestvovao, pripremali smo, znači, ajvar, cepkanu papriku, kompot, a najviše što je obradovalo ove Nišlije, znači su građane Niša, znači ja sam ponao pirotsku sušenicu, pirotsku vešalicu, našu domaću kobasicu, peglanu kobasicu, ovči sir, vurdu, kačkavalj, tako ono što oni nemaju. Kako je tamo bilo sa kolegama? Tu se već srećete svake godine i pretpostavljam da ste već i razmenjali neke iskustva i da sada tu pričate i o nekim novinama. Kako da radim? Znači ja radim sa jednim velikim štandom, tako da malte ne, nemam konkurenciju u tome. Znači uvek se sa kolegama tu sretnemo, promenimo mišljenja, mogu da kažem da me svi obožavaju i da cene taj moj rad, taj moj nastup. Ja ne samo što nastupam tako, nego pored toga, znači evo u Babušnici sam imao celu etno kuću, tako evo vidi se iz priloženog, dobio sam pehar za najbolji uređeni štand, tako da ja sebe ne žalim u tom trudu što uložim prilikom pripreme i prilikom tog takmičenja. Da, eto sada ste pomenuli i taj deo učešća na takmičenjima. Koliko je to važno u današnje vreme za jednog ugostitelja da i tome i generalno marketingu posveti mnogo pažnje? Pa kako, važno je u tome zato što srećem nove mušterije, nove ljude, nove, znači koji će preporučiti, doći, probati i tako. Na taj način ja razvijam taj posao u turizmu, ugostiteljstvu i ono što mogu da ponudim odavde svoje kući, svoje kafane i svog kraja, znači za Stare planine.
spomine, da se ipak zna za piro, da se čuje ne samo ovde kod nas, nego znači i šire u celom svetu. Šta vas najčešće pitaju na ovim manifestacijama posetioci? Pa najviše me pitaju posetioci, recimo, kako to oni da pripreme, kako da oni kad kupe pljeskavicu, negde nije ta pljeskavica i tako. Ja kažem, znači, od onog mesa kad kupim u mesari, ja ne umem da napravim. Ali odate im tajnu ili im samo, ili ih samo posavetujete? Pa kažem, nema tu tajne. Tajna nema. Znači, u radu treba samo raditi i u tome je cela tajna. Znači, ja možda nisam prvi godina bio najbolji i možda i danas nisam, kako je rekao onaj za onog crnca što postigao prvo mesto u trčanju. Pa vi ste kaj super, ma mi imamo i boljeg, ali možemo ga uhvatimo, tako da možda i od meni ima boljih, ali se nisu prijavili, nisu došli, možda nemaju hrabrosti, srca ili dovoljno elana za taj posao. Da, jel znate koliko nagrada ste osvojili do sada? Evo ovde su gotovo sve. Pa preko možda 150 ovih diploma, medalja, negde oko 80 i nešta pehara. Tako da, eto, zaustavit ću se kad bude 100 pehar. Da, ali prijaju nagrade. Pa kako da ne, dolazi se neko osveženje, pogotovo meni u ovim godinama, znači malo mi daje polena, da i moj sin pođe mojim stopama, da me prati, da ima volju da nastavi ovim poslom, da se ne bi ugasio, znači, žar našeg roštilja. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste za nekoliko godina više od 150 diploma i nagrada. Inače, Stanković kao ugostitelj radi 38 godina i za razliku od mnogih zanatlija, on nema zbog čega da brine, potomstvo je zainteresovano, kao što ste čuli, njegov sin konstantno radi sa njim i izvesno je da će nastaviti tradiciju ugostiteljstva u ovoj porodici. Studio.